U gradskom odboru Stranke slobode i pravde tvrde da je Kneževa arsenal primer nastavka urušavanja kulturne baštine grada. Ukoliko se ovaj prostor, koji izgleda oronulo i zapušteno, hitno ne obezbedi, Kragujevac će ostati bez jednog od važnih simbola grada, upozorila je Marija Ilić, član gradskog odbora Stranke slobode i pravde. Ona podsjeća da u ovom prostoru, iako je bilo najavljivano već 6 godina, ništa nije urađeno. Mi smo imali 2 obećanja od strane vlasti, prvo 2015. koje je došlo od strane Tomislava Nikolića, koji je oformio i savet za realizaciju projekta revitalizacije Kneževog arsenala. Od tada je prošlo 6 godina, ništa se dogodilo nije. Nedavno smo čak imali prilike da čujemo i obećanje aktuelne ministarke kulture Maje Gojković, da će se ona ozbiljno pozabaviti pitanjem Kneževog arsenala, naravno ništa od toga. Ovaj prostor, nažalost, živi svega par dana u toku godine i to za vreme trajanja muzičkog festivala. Svih ostalih dana on izgleda potpuno apokaliptično. Autentičnost najstarije srpske industrije sačuvana je u neposrednom gradskom jezgru i to predstavlja idealan položaj za umetničke i turističke svrhe, poručuju Stranke slobode i pravde. Oni kažu da se u Kneževom arsenalu nalazi muzej Stara livnica, a jedan od njihovih predloga je da se u ovom kompleksu napravi muzej automobilske industrije, kakav Kragujevac i zaslužuje da ima.